Ponovo smo u studiju, sa nama je ovako modernim ovim tehnologijama i predsednik gradske opštine Medijana, gospodin Nebojša Kocić. Gospodine Kocić, dobar dan, da li se čujemo? Dobar dan, Olja, poštovanje vama i vašim gledalcima, čujemo se. Hvala vam puno što ste se javili, što ste prisili ovako da govorite ne samo za Televiziju Plus, nego i za sve naše gledalce koji su zabrinuti da li će primiti svoje pakete. Dakle, kakva je situacija u Medijani, kako ide podela paketa? Što se tiče gradske opštine Medijana, vi sami znate da smo mi jako revnosni što se tiče svakog posla, pa i ovog. Mi smo do sada delili i sopstvene pakete i pakete koje smo dobili kao donaciju i sredstava naših sopstvenih, naravno našim sugrađanima koji su najugroženiji, donirali određene pakete s obzirom da su teška vremena i da oni naši sugrađani koji su baš najugroženi mogu da se jave ukoliko nemaju pri sebi sredstva za kupovinu osnovnih sredstava, osnovnih medikamenata, mogu slobodno se jave na naš call centar, mi ćemo naravno se odazovemo na njihov poziv. Što se tiče paketa koji su aktuelni od 22. aprila, odnosno od srede, kao što ste rekli, postoji dosta nedoumica, zato sam ja tu da se čujemo, vidimo i da razjasnimo te nedoumice. S obzirom da mi imamo veliki broj penzionera koji primaju ispod 30.000 dinara, znači to je onaj osnovni uslov koji moraju da ispunjavaju naši penzioneri da bi dobili paket koji je obezbedio grad u iznosu 100 miliona dinara. Naši volonteri će doći na vrata naših sugrađana, odnosno uvaženih penzionera, i doneti paket pomoći koji smo obezbedili. Ono što je jako zanimljivo je da za ova tri dana u naš call centar je stiglo negde oko 4.000 poziva. Znači, od početka uvođenja vanrednog stanja mi smo imali oko 10-11.000 poziva, a za ova tri dana 4.000 poziva. To radimo iz razloga što želimo da se uspostavi kontakt sa našim penzionerima, da se izvrši kontrola s obzirom da postoje mnoge razlike u ličnim kartama, prebivalištima i stvarno gde žive naši penzioneri. Mi smo obezbedili veliku količinu paketa, tako da distribucija je počela još pre tri dana. Mi smo do sada distribuirali negde oko 1300 paketa i kažem vam, znači, svakog dana sve više i više raste broj zainteresovanih naših penzionera. Kao što možete da vidite, naši su volonteri svakodnevno na terenu, trude se i zaista dolaze do svakog našeg penzionera, ali apelujem na naše penzionere da budu malo strpljivi, jer nemoguće je toliki broj penzionera da dobije pomoć istoga dana. Koliko ih je Nebojša na teritoriji Medijane? Negde oko 10.000, nama se, kažem vam, javilo u call centru oko 4.000 za sad, znači za tri dana 4.000 poziva. I ono što je jako bitno, a što nam zameraju naši penzioneri, je da se desi da neki naš uvaženi penzioner ne dobije vezu, odnosno zvoni, a nikomu se ne javlja. To nije jednostavno, ne stoji tako, već imamo kartice koje, kada se vodi razgovor, prima i drugi poziv, ali taj poziv je na čekanju. Znači, potrebno je da naš penzioner bude malo strpljiviji i da još nekoliko puta okrene telefon kako bi dobio naše volontere koji su pored telefona. Imamo 19 telefonskih linija, tako da imate utisak da zvoni, tačno je da zvoni, ali već se vodi razgovor, tako da ste vi, ako ste drugi pozvali, onda ćete biti na čekanju, budite uporni i pozovite još jednom ili dva puta, sigurno ćete dobiti naš call centar s obzirom da se radi u punom kapacitetu. Ja sam vam poslao kako to izgleda, zaista 19 žena, devojaka, radi punih 8 sati i, kažem, za 3 dana su evidentirali negde oko 4.000 penzionera, a to tačno je 3.896. Za ovaj period od uvođenja vanrednog stanja od 16. marta imamo ukupno 14.000 poziva i da moram da skrenem pažnju našim penzionerima da ne dolaze u opštinu, već naši volonteri dolaziti na njihova vrata i doneti im pakete.
To sam htjela da vas pitam, koja je procedura? Sada on dobije vezu, kad dobije penzioner vezu, ostavi podatke i onda šta? Čeka, je li tako? Tako je. Mi smo, znači, kad dobije vezu, ostavi podatke, mi se trudimo da u što kraćem roku dostavimo pakete. Kažem vam, podelili smo za dva dana, odnosno dva i po dana, 1300 paketa. Trebujemo u skladu sa mogućnostima koliko može da nastane u magazinu. U tri navrata smo naručili po 1000, znači ostalo je za ponedeljak još 1000 paketa, odnosno utorak da se podeli. Tako da ima dovoljan broj paketa, naručeno je za 100 miliona dinara, to je negdje oko 40.000 paketa. Naši penzioneri nemaju razloga da brinu, bit ćemo mi tu da donesemo paket, samo je potrebno da se javite u naš call centar, da budete strpljivi ukoliko ne možete odmah da dobijete vezu, jer prebukirane su veze, primiti 4000 poziva u 3 dana je zaista podvig, ali se mi trudimo da maksimalno izađemo u susret našim sugrađanima i da eto, evidentiramo svakog našeg penzionera. I ono što je jako bitno da kažem je da pravo na penziju, na paket koji smo obezbedili je da mogu da dobiju i korisnici porodičnih i poljoprivredni penzioneri. Također je bitno da napomenemo da naši sugrađani, odnosno penzioneri, ne dolaze, mi ćemo doći kod njih, neće biti nikakvih problema zbog toga što smo obezbedili sasvim dovoljnu količinu paketa i samo je potrebno malo strpljenja, jer zaista je nemoguće 10.000 paketa isporučiti. Stići odjednom, tako je. Nebojša, znate šta ih još brine? Mnogi penzionere su deca iselila, poslala na selo da tamo budu dok je ovakva situacija u gradu, računaju tamo je bezbednije. Oni se vode, znači adresa im je ovde u Nišu, međutim trenutno su u selu. Da li može sin, ćerka, neko ko živi na toj adresi da preuzme paket sa penzionim čekom penzionera i sa njihovom ličnom kartom? To je upravo ono o čemu sam malo pre pričao, da imamo problem sa tim da jednostavno na uličnoj karti imamo adresu našeg penzionera, a da on u stvari fizički nije tu trenutno. Penzioneri mogu dobiti paket lično i moraju ga preuzeti lično. Znači moraju da potpišu da su preuzeli paket, a ono što je takođe za njih bitno, da ukoliko u domaćinstvu živi dvoje penzionera koji imaju penzije koje su ispod 30.000 dinara, da oboje ili oboje, kako god, znači oboje imaju pravo na paket, tako da ne dostavlja se paket po domaćinstvu, već po čekovom penzioneru, odnosno čeku penzionera. Izvolite, samo vi završite šta ste krenuli, pa ću ja da pitam. Ukoliko je veliko interesovanje, s obzirom da smo za ova tri dana evidentirali 4000 penzionera i da nismo imali mnogo takvih pitanja, razmotrit ćemo i tu opciju da jednostavno uz ovlašćenje najbližeg svog ili rođaka ili prijatelja, uz penzioni ček naravno koji mora da bude ispod 30.000 dinara, dođi do opštine i preuzme, ali to ne bi trebalo da bude u velikom obimu s obzirom da smo ograničeni prostorom. Najefikasnije je da se oni nama jave, mi ćemo doći na vrata, doneti paket i kao i do sada neće biti nikakvih problema ni po pitanju obilazaka lekara, ni po pitanju dostave naših paketa, ni po pitanju donošenja penzija, tako da naši sugrađani slobodno mogu da se opuste. Gradska opština Medijana stoji čvrsto u svoje građane i tako će i ostati. Na njima je da budu samo strpljivi i da poštuju preporuke vlade Republike Srbije i preporuke našeg predsjednika Aleksandra Vučića, a mi smo na terenu tu da našim sugrađanima izađemo u susret i da niko od njih ne bude oštećen. Budite ubeđeni da će svako ko ispunjava uslove dobiti svoj paket. Znači, u to nemojte da sumnjate, to vam garantujem ja. Hvala vam puno što ste nam sve ovako lepo pojasnili. Nadam se da su sada mirni, pre svega, penzioneri. To je važno, da budu mirni i spokojni, da znaju da će, ne mora sutra, preko sutra, ali neki dan naredni, da će, tako je, da će im paketi stići. Da će dostaviti pakete. I za kraj moram da vam ističem nešto ako imate malo vremena, s obzirom da smo danas imali jedan
divlji moment u cijeloj ovoj situaciji kako nas je našla ova nesreća, da je jedan naš volonter otišao, odneo paket jednoj ugroženoj porodici, uvideo da devojčica koja živi u tom stanu nema ni mobilni telefon, a ni laptop, vratio se kući i doneo njegov lični laptop. Tako da, uz sve ovo što nas je snašlo, vrlo je bitna i ta solidarnost. Tako da, evo, pozivam sve naše sugrađane da budemo solidarni, da budemo strpljivi, a što se tiče paketa, zaista budite opušteni, mi ćemo vam doći na vrata, zakucati i dobit ćete sve to. Hvala vam puno što ste nam se javili. Hvala vam. Uvek se nekako odazovete kad god vas pozovemo. Hvala puno. Bio je to predsjednik gradske opštine Medijana Nebojša Kocić. Čuli ste, dragi penzioneri, stići će samo uporno. Zovite, problem je nastao jer se ne slažu spiskovi koje su opštine dobile, to su mi sve opštine rekle, koje su dobile od penzionog fonda sa stvarnim stanjem. Tako da je ovo bio jedini način da oni ustanove gde penzioneri žive, na kojoj adresi se nalaze penzioneri koji imaju primanja manje od 30.000 i zato se eto svi sada malo muče i volonteri i penzioneri koji moraju da zovu, ali moramo svi zajedno da budemo strpljivi. Stići će paketi na adrese svih vas koji imate penzije manje od 30.000. dinara. Nažalost, danas nije bilo puno vremena da se čujemo i da pričamo i sa vama, dragi gledalci, ali bit će prilike već naredne nedelje. Hvala puno što ste bili sa nama i danas. Penzioneri večeras mogu u šetnju od 18 sati, mogu i u nedelju, pola sata, tako kažu, 600 metara. Već naredne nedelje bit će sat, pa za koju nedelju moći ćemo svi da izađemo bezbedno i da šetamo. Do tada strpite se, ostanite kod kuće, budite zdravo i gledajte televiziju Zona Plus. Prijetno!